Zemun Marka. NBG zove Zemun. Čela je tu. I ostatak te glave je tu. Gdje si Marko? Gdje si Viško? Šta ima? Evo. Na šta ima kod mene? Šta ima kod tebe? Uradio sam triceps. Uradio sam triceps i pustio sam soundtrack Rocky Balboa. Da budemo skroz sada u elementu za današnje vežbe. To je to, to je to. I u tonusu sve mi je. Vidim da si u tonusu i potpuno si mi ono, sunce izašlo, proleće stiže, motivisan i svaka čast. I za današnje grudi. Za danas su grudi, tako je. I grudi su dosta jednostavne. Aj, kreni. Da čutim ili da pričam? Pričaj, brate, uvijek treba da pričaš, naravno. Htio sam samo da krenem. Znači, grudi, u suštini. Puno benča, puno različitih uglova pod kojima grudi. Znači, dva osnovna su ti ovaj i ovaj. To smo radili pomeranjem stolice, ako se sećaš. Tako je. Znači, običan sklep, regularan. Ajde da kažem opet. Ruke su tu negde. Znači, otprilike palac na ramenima. Leđa su ravno, pogled je pravo i grudima pipamo pod. To je ovaj ravan. Tako je, pogled pravo, to je to. To je to. Dara? I to nam je sad ovdje, u principu srednji deo grudi. Ovaj gornji deo grudi je kad pomerim u klupu, kad me pokret guranja ovako, znači sad ćemo tako da se odgurujemo od poda. I to ti je najlakše da staviš noge na stolicu. Znači ovdje. Je li to teško kao što izgleda? Pa to je malo teže, ali u suštini isto. Znači razlika je samo gdje ti opterećuje grudi više, po sredini ili gore. I onda ih kombinuješ. Kao što smo kombinovali poziciju stolice na onoj spravi za bench. Da. I sad naravno, isto kao kod onog uskog kleka, viš to sam zaboravio da ti kažem. A nisi me pitao što me raduje. Ili mi možda govori da si uski sklek radio s torbom. Ali vaša varijanta svakog skleka je s kolenima na podu. Znači ko ne može. Aha, da. Dobro, to je, čekaj, to je tako zanimljivo. Znači lakša varijanta je kolena na podu, manje težine guraš. To je takozvani ženski sklek, je li tako? Pa možda, nisam čuo za taj izraz, ali da. Dobro. Znači sigurno je lakše, dobar deo tela ne moraš da digneš. Jer je ovo onak podeljen. I isto tako, naravno, ko se opredeli za ovu treću varijantu sa torbom, tako, može da simulira benči ili sklek i ovo. Ništa, to je najobičniji pokret, je li tako? Da? Najobičniji pokret. Pa najobičniji pokret, isti pokret. Da. Znači imamo to. Za grudi imaš tri pokrete, isto koji za rame. Znači ovo je onaj odgur. Imamo ovaj. I imamo prevlačenje. Da. I sve se radi tako u serijama, recimo od po 10. Tako je. 4x10 je neka bombonija. Znači, ajde pogledamo još recimo taj francuski potisak, to prevlačenje, onda ove vide, pa da se vratimo na... Na završnje. Opet lakše je na klupi. Ali nemoj svi klupu. Znači, pokrijete, to sam imao i u onom videu. Kućni trening.
Znači ovo torbu uzmiš. Aha, da. Ovdje uhvatiš i pomeraš ovdje. Znači tako da su ti ovako i blago savijeni. I ideš do maksimalne tačke. Da. I vraćaš nazad. To nije lako. Sjećam se kad smo radili teretan i to mi je bilo dosta teško. To smo zvučicama radili, tako je. Znači, to je taj neki takozvani francuski potisak. Dobro, je li time out? Time out. Ajde da vidimo seriju klipova naših sportista, pa se vraćamo kod tebe u tvoju mini teretanu. Može. Ništa, mislim, vidio si, ovo je, nije bitno kojim se sportom bave, manje više oni rade onako, iste vežbe. Pa jeste, ali mislim da je bitnije da ovo je sve bez nekog scenarija traženo. I puno ljudi se odazvalo i mislim da su svi u suštini poslali nešto što većina ljudi možda uredi. Tako je. Jer i ja kad bi slao jedan klip na zadacu temu, verovatno bi nešto slično. Tako je. Tim bi dodao malo bitirca, naravno. Da, naravno. I sada kreću oni da rade te ozbiljnije veze, no, znaš. Da. Dobro. Taj povratak na teren. Ovako, da. U generalnoj diskusiji. Šta nam je ostalo? Pa još jedna veza. Ajde. Znači, moramo kese da upotrebimo danas, nismo ništa radili s kesama. Već sam se zabrinuo 10 kese. Da su to sve iste kese, svaki put koje koristiš. Jesu. Ali imam i jednu tajnu. Mislim, iza onih vrata tamo imam i bench klopu, i bučice, i krivu šipku, i džak za udaranje, i ovaj... Nije sport. Znamo da ti imaš teretanu malom, ali ti uzimaš, improvizuješ da bi ljudi koji nisu u tvojoj situaciji mogli to da rade kod kuće. Tako je, jer sam pin. Dobro, okej, okay. To se podrazumeva. To ljudi čim te vide znaju da ti pin. Ovo je više kad se zagledaš u nekom apartmanu, hotelu, znači odavljaju sve te ideje i Da. I te neke vježbe koje sam skupljao. Da. Da se ne kuđaviš po tim nekim hotelskim sobama, da možda uradiš nešto. Jeste, baš imam vremena u sobama. Ja u sobama spavam, bukvalno prespavam i čim ustanem krećem da radim kao crnac, ali dobro. Manje spavaj. Ajde, gledaj, šta je? Ja se punim knjigama, što je
već neka uobičajena procedura. Čekaj, samo ovo da stavimo ovako, kada će se vidjeti. Znači opet ću da legnem na pod, a ne na klupu. Aha. I u principu jurim onaj pokret koji smo isto radili u teretani. Dobro, to je onaj jednostavan. Tako je. Znači, laktovi blago savinim, pustim glavu dole, dižem, ove kese lete na sve strane, ali u suštini ne smeta, puštam i tako dalje. Znači, uglavnom, opet, mogu oni paketi flaša, može po jedna flaša u svaku ruku, kome je kako zgodnije, ali opet, znači bitno je da ima neka, da ima neko guranje, da ima neko prevlačenje i onda da ima taj, to razvlačenje za taj, da kažemo, glazuru. I onda imaš grudi kakve treba da imaš. Onda imaš grudi kakve treba da imaš, tako je. Važi Marko, hvala ti, ajde, uživaj i vidimo se, čujemo se ponovno brzo. Pozdrav kući, ostani zdrav i vežbaj malo češće. Hoću, ostanite kod kući, ćao. Ćao. Evo, završili smo vežbanje, u stvari Marko je vežbao više nego ja. I Vasa i Zeko, svi su vežbali više od mene, ali ajde šta radimo, evo, otvaraju parkove. Teretane, pa ćemo mi polako da se vratimo normalno, da smislimo neke nove emisije, jer iskreno malo sam vratio ove centimetre, tako da će to ponovo morati da nestane nekim trikovima.